budućnosti planiram... Samo malo, gdje? Ne planiram, planiram raditi kao kozmetičarka ili bavim se konjogojstvom. Konjogojstvom? Da, Jašom Dvanjem. Ja gledamo neki, ugasi, nemoj da se čuje mnogo, da se ne vidi, pa ćemo, pustit ćemo. Da. Gledamo neki Ivin klip, ali ne možemo sad ni da kažemo. Gledamo neki Ivin klip od ono pre, ne znam koliko godina, razumeš, tipa 10 godina, skoro 10 godina, pa to ti, kad zaokružiš, to je 15, 20 godina. Jevo ti sve zajedno 300 godina. Edo, dobro ovako. Vidjeli ste kako izgledaju maturanti, kratke reklamice, ništa strašno. Sve u redu, vrlo brzo dolazi i gost, nekoga ćemo od vas i uključiti. Strpite se, tu smo mi, ako ne žurite, onda sačekajte samo malo da odradimo ovo. Idemo dalje, čitamo vesti sa Red Portala, redportal.rs, sve što vas zanima, niste znali da vas zanima. Iz svih i raznoraznih sfera, pa tako i sporta. Roland Garros, Lajović, pokvario sjajan start srpskih tenisera. Yes. Federer zasijao na parijskoj šljaci. Pa dobro, Lajoviću, večito ti kralju. Šalim se, Lajović, odličan teniser. Zanimljiv, kažu, teniski dan u Parizu. Roland Garros startovao je... Ovo je na šljaci, je li tako? Jeste. Srpski teniseri započeli takmičenje prvog dana Grand Slam turnira Roland Garros, pa tako su u drugo kolo prošli Filip Krinović, Miomir Kecmanović i Laslo Đere. Sve će da vas dere, Laslo Đere. Koji su za danas zakazali duele u ponedelje, dobro, to, okej. Šta je dobro, ništa, dobro, Federer, niš, ovog važi, sve u redu, znači, Đoković startuje, je startovao juče, šta god, dva teniska velikana, nadaju se novom potencijalnom susretu u četvrtfinalu, ono, dobro. Znači, Đoković očekuje da će sa Nadalom negdje u polufinalu da se krši. To je neka onako, eto, najava, neki mogući derbi ili kako god to želite da nazovete. Da. Voliš tenis, Iva? Pa, onako, više volim nogomet. Da. Ali, mislim, tenis je onako, da, kao zanimljiv. Mnogomet. E, ajde ozbiljimo stvar na sekundu. I, ajde, mislim, kako ćeš početiti naslov, ja ću detaljnije ome. Sledeća vest nije baš tako srećna, naime, četvoromesečnoj bebi iz Novog Sada je neophodna pomoć. Malom Bošku treba najskuplji lek i ja bih ovim putem apelovala na sve vas da pomognete koliko možete. Ukoliko ste u mogućnosti da uplatite novac na račun, ako imate kredita, koliko god, 10, 32 na 3, 0, 3, 0. Da, Boško... Mališan, eto, 14. januara 2021. rođen u Novom Sadu. Sve je to proteklo uredno, međutim, eto, došlo je do određenih problema. Tako da možete da se raspitate, da izgooglate, vrlo lako dođete do, to je humanitarna fondacija Budi Human, pa imate tamo i žiro račune na koje možete da uplatite i neki veći iznos ako ste u kešu i ako imate pare. Ako možete, kao što je ovo, Mila rekla, 10.32 na 3.0.3.0 ili iz Švajcarske napišete Human 10.32 i pošaljete to na 4.5.5. Švajcarci, znamo da nas gledate, bacite te franke i usmerite ih gdje treba za malog Boškića. Treba mu dosta skup lek, tako da ajde, ako smo Mislim da... Mogućnosti, tko god. Mislim da ovo treba da postavljamo, mislim, Bože, šta je lupam, daleko bilo. Daj Bože, da nema potrebe za ovim i da nađemo neko... Dugotrajnije rješenje, ali ako smo solidarni bili u nekim prethodnim slučajima... Ajde. Ako smo, a nemaš odavde, nemaš ovdje domet. Ali ajde, klikni pa kad izađemo gore, postaće se. 10.30. Znači, startuješ poruku, kucaš 10.32. Da, na 3.0.3.0. 3.0.3.0. Eto, mi ćemo da pošaljem, pošaljite i vi. To je to. Znači, kažem, nadam se da ćemo naći neko dugotrajnije i bolje rješenje za ovakve slučajeve i ove situacije. Ali do tada, ajde da ostanemo solidarni i kome god treba da pomognemo, bar na ovaj način pošaljemo po jednu poruku. Tako je. To je bukvalno kafa, brate. 10.32 na 3.0.3.0. Tako je. Evo, danas je vidio okružen. Znači, ja moram se nešto... Pošto ja dosta tripujem oko tih stvari, ne važno. Znači, kako smo počeli dan? Ono, ako se sjećate.
U sedam. U sedam. Sprdnja. Sprdnja. Pa je bilo ovo ono, Mila je razotkrila neke ljude koji su geji, a nisu želeli da se to zna. Pa smo videli onaj pešački prelaz u duginim bojama. I gledaj vest sad sledeću, druže. BMW podržao LGBT zajednicu. Je moguće? Kapiraš? Da, sve nekako, kao da smo predvideli. Sve nešto ide u to, tako je. A ja, evo, iskreno, kao, pravimo se da sam pročitao košuljicu. Da, u suštini ja mislim da je razlog tome to što je jun LGBT mesec. Je li tako? Da. Jeste, da? Jeste, da. Kako ti to znaš? Pa ja se pravio da, ja sad iskulirao, napravio sam se da ne znam da se ne bi autovao u emisiji. Ja stvarno nemam pojma. Ja se mnogo zajebavam s ovim, znaš? Pa vidimo. Previše, ja to nekako me boli ovo, pa to, ali mislim da neko sigurno misli da sam ozbiljan. Da sam ozbiljan. Da. Nisi. Da, reći ću vam Mila, Mila zna. Ja mislim da se to može, primijetiti kod osobe, da li je LGBT populacija. Mislim da nisi ti feminizirana. Vrlo moguće, da. Znaš, imaju te pokrete... Jeste, mada postoje gejevi koji uopšte nisu isfeminizirani, koji su... Pa jebi ga sad. ...totalno mačo. Kao, na primjer, onaj lik iz 365 dana, ako ste gledali taj film. 365 dana? I on je gej, jeli? Jeo. A koliko ih je? Ja ne znam, meni krivo što sam upoznao Milu. Ništa od muža! Znači, a? Mila, jel imaš neki... To je isto provjerena informacija. Imam dokaz. Da li je realno? Imam dokaz. Pa više neću da gledam te filmove. Isto ću ti reći kao i... A objavio je sliku s momkom na Instagramu. E, to je dobro, to je drugo, brat. Čekaj, ko je ono još neko je objavio sliku sa momkom? Pa sam neko naš poznat. Znaš ko, za koga sam se iznenadio, iskreno? Za koga? Za, ja nisam očekivo. Ko je ono? Onaj Neil Patrick Harris, brat. Iz, kako sam upao, How I Met Your Mother, onaj... Barney. A? Barney. On meni baš izgleda. Pa nije mi tako delovao, ono, bez pojma. Pa dobro, u seriji nije delovao ovako, inače... Otkud znam. Mislim, nije ništa, nego, ono, boli me ovo, svaka čast, bravo, nego nisi, ono, iznenadio se. Oni čak imaju i usvojenu decu, ja. Da, bravo. Dobro, BMW je podržao, videli ste i fotku kako izgleda, kaže, nalozi bavarskog giganta. Znači, osvarili su sa novim BMW logom, gde umjesto one pozadinske crne, crne boje je postavljena LGBT zastava boje duge. Eto, lepa priča, mislim da ste to videli malo pre kada smo krenuli o ovome da časkamo. Ko je to? A, dokaz, sam u pravu. Da. Pa ne, nego sam danas čitala Pinterest i onda sam došla do naslova žene mu ovo neće oprostiti, slavni glumac u epicentru skandala našao se zagrljaju, pa bacio sumnju da je gej. Mike Moron. Moron. Kakav moron? Vidi, ima nešto i u prezimenu. Da, mislim, to je taj od 365 dana, to si rekla, e pa to je ovaj lik. Ne znam kako se fotka, pa normalno da je gej. Da. Kako se fotkaš to? Pogledaj ovo. Kao da je 365. Mislim, Ja bih mu oprostila. I da se ti ovako grliš sa drugarima. Čisto da vidimo, pošto je bacio sumnju da je gej. Znači, kao, nije ništa provereno, ali... A što što kaže Iva, ja bih mu oprostila. Ja bih mu oprostila. A? Nema veze. Jo. Meni je bitno, znaš ono, kao onaj vic. Tebra, sedi ovaj lik, to, iz BMW-a, naš, s nekom, ono, brate, ribom. Ne razumeš. Za koju njegova žena ne zna. A ne zna ni ozim, imam kao, brate, kao sve je prizna, kao morati priznam, imam ženu i decu, ono, ma meni bitno si ti iskren. A ispod njegove slike gdje ga ovaj grli piše I'm a liar. Šta piše? I'm a liar. Liar? Liar. Kao ja sam lažljivac. Jo, maturi, što sam ja ušao u ovu priču s vama, Nines? Mnogo dobro, šta se dešava? 011-3063-466, daj da presečemo ovu priču jednim telefonskim uključenijem. Halo? Dobro jutro. Ko je? Ne čujem vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Bobane na telefonu. Gde si, Bobane? Evo me, kući. Bobane, Bobane, pomeri svoj BMW. Da. Da pomerim BMW, nemam BMW, brate. A tako ide pesma, Bobane. A znam. Kak je da ono? Bobane, Bobane, pomeri svoj BMW. Bobane, Bobane, da pomeriš svoj BMW. Najliža, dobro. Bobane, dakle se javljaš, kralju? Iz Rakovice. Iz Rakovice? Kako je u Rakovici, Bobane? Super. Dobro. Lepo sunčano jutro.
odlično. Da li pratiš našu emisiju ili si sad upalio TV i vidio mene i onda rekao ajde ne, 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 od jutra sa 7 sati. A, okej, okay, dobro, već ovdje, okej. Okay. Bobane! Izvoli. Da li želiš nešto da nam priznaš dok te Mila ne razotkrije? Pa želim da pozdravim tu lepu šaturenu sa dugim nogama. Ko je ta? Ja nisam ja, sigurno. Ja sa drugim nogama sigurno nisam. Pa... Boba Leo pozove za tebe. Ali odavde se vidi da jesi. Ne, on tebi Mila priča. Šta ja? Jel Mili se obraćaš? Da, da, u naranđa se. Naranđa? A, naranđa se, kakve duge noge. E, pa to. Jeli, Bobane, jel ti izgleda kao pomorandžica neka? Pa izgleda. Pa bi je iscedio, Bobane. Da pokuša drake. Pa sad je. Pa pitam, jel cediš pomorandžu ili jedeš ovako? Kako konzumiraš pomorandžu? Bobane. Izvoli. Mnogo ti dugo treba da odgovoriš na prosto pitanje o pomorandžu. Pa kažem, ne bih u program da pričam o tom. A, dobro. Ne bih se u program o tom. Čime se baviš, Bobane? Radim kao security. O, Bobane. Sekurita sam? Da, da. Pa reci mi... Jel bi me čuvao? Jel bi čuvao Ivo? To da ne. Dan i noć. Da, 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 da. Ono, u podrumu. Ne može nigde da izađe. Ne bi spuštao iz vida. Bobane, doktore. Joj. Bobane, imaš ženu, kralju? Nema. A devojku? Ne. Pa dobro, sve i da si imao, sad bi to stavio. Onda ništa, ja mislio da odigram ovu igru, kako se zove, memorije, nešto da ti Iva malo i pomogne, pošto si je lepo ishvalio i to. Da. Nemoj, već je vrućina, vidiš da se hladi. Da, da. To je zbog tebe, Bobane. Ne, zato što je ovde plus 40, iako sam pre pola sata zamolio ove divne ljude da puste neku klimu ovde. Nema veze, Bobi. Bobice, ljubi te, brat tvoj. Reci. Ajde, pa se čujemo. Ja može jedan vic da ispričam? Normalno, može, bre. Naravno, Bobane. Dođe tiga u Zlataru i dobro. Kaže, daćete mi jedno slovo. O, kaže, koje je slovo? Kako je slovo u pitanju? Slovo J. O, mora da je neka Jelena Jovana. Nije, komši i ljubiši rođena. Komši i ljubiši rođena. Dosta jak vic, bravo, Bobane. Ljubite, brat. Važi. Ajde, legendas. Ništa, čao, Bobane. Pozdrav. Sve najjače, Bobi! Ne pita smo čoveka, ali mu dođe nešto Boban Marjanović. Dobro, kakav doktor, eto Iva, imaš ponude raznorazne. Čuvao bi ti čovjek, kaže, u podromu ne bi izlašla 10 godina. Pa 365 dana, takav neki vibe, ako kako ste gledali vibe? Film. Jeste gledali film? Koji? Pa 365 dana. Ne. Pa idi pogledaj. Devojka je kidnapovana, kapiraš. Ali je nju kidnapovao dobar frajer. To je ovaj frajer, gej. Da, da, da. Da, da li bi volila da te kidnapuje dobar frajer? Ne. Pa kad bi birala da me kidnapuje neko, onda nek me bar kidnapuje dobar frajer. I šta ako je gej, šta će ti onda raditi? Pa lakirat će mi nokte, onako znam što mi radi. Ovo je dobro. Jeo, žene su bolesne, majke. Pa bar da nešto radi ti 365 dana dok sam zatočena. Jeo, kidnapuje, ali kao nek bude dobar frajer, bre. Ako može da se bira. Da. Ili bi tebe prikidnapovala neka baba, razumeš? Šta me boli uvo, druže, kad si kidnapovan, to nije bitno, bre. Pa, nijanse su bitne. Pa dobro, ja bi, mislim, ja bi ga šarmirala i jako neki dakle. Ja ne mogu, majke. Gaj, pusti neki, pusti tebra, pusti film neki da ide. Da idemo kući. E, joj. Čitamo dalje vesti. E, ja ću ovo. Ajde.